Srbiji više od 9000 ljudi boluje od multiple skleroze. To je podmukla bolest, a njen tok nepredvidiv. Simptomi se javljaju i nestaju na neočekivan način. Bolest je teška, neizlečiva i uglavnom se javlja kod mlađih ljudi. Da li pacijenti imaju odgovarajuću terapiju u Srbiji i sa kojim problemima se susreću? Ovog jutra o svemu tome razgovaramo sa Vesnom Savić iz Udruženja multiple skleroze Srbije i Nikolom Veselinovićem, neurologom. Dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro. Vesna, pošto ste vi ispred Udruženja, odmah da vas pitamo koji su to najčešći problemi sa kojima se susreću osobe obolele od multiple skleroze? Pa s obzirom da se najčešće javlja kod mladih ljudi između 20. i 40. godine, znači najproduktivnije životnoj dobi, sama činjenica da bolujete od jedne tako teške bolesti, saznanje je vrlo teško. Reakcije ljudi su vrlo različite, od tuge, besa, do toga zašto se baš to meni dešava. I znači, kada bi trebali ljudi da stvaraju porodice, karijere i tako dalje, oni moraju da razmišljaju u potpuno drugim stvarima. Problemi sa kojima se ljudi susreću, znači, proizilaze i same te činjenice i to je pre svega da li će se ostvariti kao roditelji, da li će opšte osnovati porodicu, da li će naći neko odgovarajuće zaposlenje i ako ga nađu, da li će uspeti da ostanu radno sposobni. Znači, to su sve problemi sa kojima se ljudi koji imaju multiplu sklerozu susreću, a mi kao društvo pokušavamo da im u tome pomognemo. Zašto kažu da je to najveći imitator u neurologiji? Multipla skleroza je bolest koja napada centralni nervni sistem, dakle mozak i kičeno moždino, i oštećuje praktično puteve kojim komuniciraju nervne ćelije i može zahvatiti bilo koji deo centralnog nervnog sistema. Iz tog razloga praktično ne postoji simptom u neurologiji koji ne može da uzrokuje multipla skleroza. Pored tih nekih klasičnih neuroloških simptoma, često se javljaju različiti psihološki problemi, psihijatrijski problemi i sl. Tako da je dijagnoza nekada vrlo, vrlo teška za postaviti. Kako je najsigurnije dijagnozu da se uspostavi? Dijagnoza se uspostavlja prvo na osnovu jednog kliničkog pregleda, a potom najčešće putem snimanja mozga i uopšte centralnog nervnog sistema na magnetnoj rezonanci, kao i nekih dopunskih pregleda. Danas imamo vrlo jasno definisane kriterijume uz pomoć kojih možemo da postavimo dijagnozu mnogo ranije nego što smo pre mogli. Tako da smo u mogućnosti da reagujemo vrlo brzo. Što je jako bitno kad je reč o multipla sklerozi, što se i što pre počne da se primenjuje terapija, je li tako, odlaže se, da kažemo, taj tok bolesti u smislu sporije napreduje bolest. Kada smo kod terapije, da li ima dovoljno neki podatak koji ste i vi, Vesna, jednom rekli, to je da terapija je dostupna malom broju ljudi, da svega oko 10% obolelih ima pristup terapiji. Kako je danas? Za sada imamo samo pristup umereno efikasnoj terapiji. Međutim, mi se nadamo da ćemo do kraja godine imati i visoko efikasnu terapiju, zato što nekako u razgovorima sa nadležnim institucijama koje se bave tim stvarima imamo neka obećanja da ćemo dobiti do kraja godine. U čemu je razlika u ovoj terapiji? Šta je do sada ova terapija mogla? Šta će u buduće, ako Bog da, što kaže Vesna, do kraja godine se uvede i ova nova terapija moći? Upravo to. Već više od 20 godina postoji terapija koju zovemo terapija koja menja prirodni tok bolesti. Kao što ste vi rekli, ukoliko se rano započne sa primjenom ove terapije, odlaže se nastupanje one sposobljenosti i smanjuje se broj takozvanih ataka multiple skleroze. Na raspolaganju su trenutno umereno efikasne terapije, a kao što je gospođa Savić rekla, uskoro će biti verovatno dostupna i ta takozvana visoko efektivna terapija za uslovno rečeno ozbiljnije i teže forme bolesti. Hoće moći svi da primaju tu terapiju ili kao i do sada bit će taj procenat samo 10%? Pa ne znamo koliki će biti procenat, to će verovatno zavisiti od finansijske. Jesu li skupi ti leko ili skupa terapija? Može svako da je priušti? Pojedinci retko mogu da priušte ovakvu terapiju, ona je izuzetno skupa. U poslednjih nekoliko godina pojavilo se dosta novih lekova koji prosto proces proizvodnje je takav da je jednostavno veoma, veoma skup. Koliko je, kad govorimo da je skupa, koliki je to red veličine kad je reč o novcu? Koliko jedna osoba koja boli od multiple skleroze treba da izdvoji, da kažemo, mesečno, eto, novca? Zavisi. Imamo raspon od 400 do 1000 eura mesečno za ove umereno efikasne. Međutim, ove visoko efikasne kreću se zaista preko 20.000 eura mesečno. Mesečno? Jeste. U lečenje su uključeni i lekari drugih specijalnosti, ali tako, ne samo neurolozi? Upravo tako. Obzirom na
širok dijapazon problema sa kojima se susreću pacijenti oboljeli od multiple skleroze. Najčešće su uključeni i lekari poput fizijatara, potom oftalmologa i drugih specijalnosti. Najčešći psiholozi, psihijatri, osobe koje su tu da pomognu da se osobe izbore sa različitim problemima sa kojima mogu da se susretnu. Rekli ste sada, dakle, dosta se brže uspostavlja dijagnoza nego što je to bilo ranijih godina. Koji su to prvi simptomi na koje bi trebalo da se posumlja ako neka osoba i koliko nasledni faktor igra ulogu? Multipla skleroza je bolest, mi kažemo, nije nasledna u užem smislu, ali postoji taj nasledni faktor i postoji izvestan sredinski faktor. Tako da ti efekti su prisutni. Ali moram odmah da kažem, ako recimo roditelj obole, apsolutna šansa da će dete oboleti je zapravo veoma, veoma mala. I koji su neki od simptoma? Rekli smo da je se dobar imitator kad je reč o tome, ali koji su to neki od simptoma kada bi trebalo da posumnjamo? Ovo je bolest koja vrlo često inicijalno zahvata optičke živce, tako da gubitak vida na jednom oku ili problemi koje bismo povezali sa oštećenjem kičmene moždine. Dakle, slabost, utrnulost ekstremiteta su nešto kako bolest najčešće počinje. Da, početak taj neki. Obeležit ćete naravno, je li tako, i dan posvećen osobama sa multiple sklerozom, kako i na koji način? Mi ćemo sutra obeležiti Svetski dan borbe protiv multiple skleroze, ali ćemo obeležiti i 45 godina postojanja i rada društva. Mi ćemo sutra imati svečanu akademiju u 11 sati u Kombank dvorani ili u bivšoj dvorani Doma sindikata. To će biti jedna svečana akademija gde pre svega očekujemo ljudi koji imaju multiplu sklerozu, ljudi koji se bave multiplom sklerozom, znači lekare, ljudi iz nadležnih institucija koji se takođe bave ovom oblašću i naravno pozivam sve posebno osobe koje imaju multiplu sklerozu da nam se sutra pridruže. Može da se živi, ali tako, uz terapiju, kao što Vesna kaže, i da se radi, i da se živi, da se osnuje porodica. Pretpostavljam da to savjetujete i vi i vaše kolege, svima koji dođu kod vas. Upravo tako. Pokazano je da osobe koje su radno aktivne na neki način manje trpe posledice ove bolesti. Ovo je oboljenje koje uzrokuje izvesnu onesposobljenost, ali ne skraćeno životni vek, i to je veoma bitno da se naglasi. Dakle, preporučuje se svim pacijentima da budu što je više fizički aktivni, mentalno aktivni i da žive jedan život koliko mogu, je li tako? Koliko god mogu, upravo tako. I što Vesna kaže, jako je važna podrška i okoline i porodice. Nije redak slučaj da dolazi i do razvoda brakova, je li tako? I da osobe koje su obolele budu prepuštene same sebi. Dakle, apelujemo, je li tako, i na sve bližnje da imaju razumevanje. Ipak je to bolest koju ne nisu birali, nego koja ih je zadesila. Hvala što ste gledali za jutarnji program.